Žene su site muškaraca. Žene su malo i site muškaraca, to je tačno. To je jedno iskustvo prilično nataloženo u svakoj ženi i to je moralo ostaviti traga. Možda je to žalosno i neprirodno, ne znam, ali muškarac više nije za ženu ono što je nekad bio. Ja se izvinjavam, ali to je činjenica. Danas sve više žena može da živi bez muškarca, a tome su pre svega doprineli sami muškarci. Oni se nikad nisu mnogo potrudili da ženu pridobiju. Naprotiv, sve su učinili da se žena povlači i sklanja, da izbegne sve one neprijatnosti koje bi inače morala da ima sa muškarcem. Muškarci su sebični, oni se ženama često bave iz sujete ili iz dosade, a vrlo retko iz ljubavi. A za pravu ženu ljubav je jedini razlog da stupa u kontakt sa muškarcem. To je tako. Možda je tužno, ali žene za to nisu krive. Ja ne znam da li se tu još šta može učiniti. Možda i može, ne znam. U svakom slučaju, na potezu su muškarci. Neka nam ponude čistu i iskrenu ljubav i mi ćemo im odgovoriti na isti način. Žena je, nema sumnje, stvorena za ljubav, ali nažalost ona danas nema koga da voli. Svi koje smo voleli uglavnom su nas izdali. Volela bih kad bi neko bio u stanju da me razuveri. Ne mene lično, hvala lepo, nego žene uopšte.